Moji su drugovi Instagram videli i sad se plaše. Na budućnost Srbije AV objava rata za mafijaše. Rešio predsjednik borbu da startuje, sve drugo sredio, sad s nama ratuje, dok sve se ne svrši, na sudu i u zatvoru. Svi moji drugovi, kriminalni krugovi, imaju jaja, ali im zapretio po ko zna koji put najveći baja. On je pobedio svu tajkuneriju, rastero žutačku menažeriju, sad se iživljava na jadnim kriminalcima. On tako ratuje s nama već ohoho, tržište koke i eksera je i dalje stabilno, tu gde je najveća lova uvek bit će nas i ovaj rat će koji prošli da prozuji za čas. Sve moje drugove brinu vladareve odlučne reči. Kad je saopštio da će sve poslove naše da spreči, a pranje kintice ko će da odradi i sve podmitljivce ko će da nagradi, da i ne pominjem ko će da skuplja rekete. I moji drugovi bi da malo osete to zlatno doba, pa da se uključe još intenzivnije u promet roba. Toliki hektari plodnih oranica, kvadrati stanova, nebo je granica, pa neće valjda sve daleko bilo sad u legalne tokove. To stvarno nema smisla i nije logično, jer kad je sve pošteno to nije ekonomično i sve je manje toga što posluje bez nas. Ne znam što smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast. Ja ne znam što smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast. Ja stvarno ne znam što mi smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast.